I dobrodošli na ovu epizodu kod Serbian Clash. Danas ćemo snimati drugu epizodu Lyric Pranka na mom drugu Lazaru Jelčiću, ali prisjet ćemo preko TNT Games, njegovog YouTube kanala. I na pesmu Mile Kitić, kilo gore, kilo dole. Kilo dole, kilo gore. Napišemo jo. Da mu se javimo prvo. Evo ga video. Idemo ovako iz fotokopiramo. Ja, iz fotokopiramo. Znači samo ovo kopiram, ovako kopiraj. Uđemo tako. Na lepi i ajmo. Prvi stih posle. Odavno da gledam. Ajde, to nije bitno to. Ajde, šta ću onda kaže. Idemo u drugi deo. Kilo dole, kilo gore. Hajde imamo šta će sada kažem. Ajde. Nemojte pomoćite da sam ja neki peder, možda tako, nego se samo zezam. Znači to je to. Sad idemo ovaj ovdje deo. Uskoro ćemo dobiti intro. Vidite, on je Lyric Prank prvi. Tu sam ja napravio neki moj intro, ali uopšte nije dobar. Nešto suzava se, ne znam zašto. Nije bitno, uskoro ćemo dobiti sliku na YouTube kanalu i intro. I to je to. Ajde imamo šta ću onda dalje da napišem. Znači do neba i sad mi ovo. Znači onda idem do ove 2, 3 i kraj. Ajde, kopiraj. Na primjer, ovo možemo da pravimo još. Zato što nije baš nešto dugačak klip, a zanimljivo je da prankujemo. I ajde da vidimo šta će se dobiti. Dobro, znači to ti falio. To, ovako, kopiraj. Ajde, brže. Znači, to je ovo i sad idemo ovo opet. Kopiraj. Možda sam slopa sad zaboravili, ali nema veze. Možda jesmo, možda nisam. Sve smo lepo. Idemo to i ovo i kraj. Ajde. Ajde, Lazare, brže malo. Prate. I ovo. Kopiraj. I ne znam zašto mi svi pišu, možda si pogrešio chat. Što ti misliš da sam ja pogrešio, šta? Ne razumite? Či, bože mili. Ajde. To je to, jedna će naša Lyric Prank, Mile Kitić. Haha. I možda će da kaže.
I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz!